U mestu Beli Potok pod Noavale nalazi se specifično imanje i neobični vlasnik istog. Ja i dan danas mislim da sam hipik. Jer kad sam ja bio mlad, sad pričam pre 45-50 godina, onda je u modi bilo biti hipik. Verovali ili ne, ovaj hipik potomak je jednog slavnog srpskog junaka. Ja sam Vasa Čarapić, koji je rođen 1952. u Belom Potoku i potomak sam i čukun unuk Vase Čarapića, vojvode prvog srpskog ustanka. Deli ih 10 generacija i mnoštvo sličnosti i razlika. Pa ja mislim da sam nasledio njegov duh, koji je uvek bio otvoren, slobodan, bio je uvek u svoj narod, kao što i ja jesam. Pre nego što čujete najzanimljivije istorijske činjenice, upoznajte savremenog Vasu Čarapića. Ja sam 40 godina živio u Australiji i bavio sam se raznim poslovima. Prvo sam radio kao freelance novinar za Politiku, ali je bilo interesantno to što sam ja Australiji predstavio srpsko naivno slikarstvo, koje ni uopšte nisu poznavali pre toga. Tako da sam ja sklopio dogovore sa Kovačicom, koja je jako poznata, i sa Jagodinom, gde se i nalazi Muzej srpskog naivnog slikarstva. I tako sam od njih dobio slike, i tako sam prodavao, i tako sam podigao srpsko naivno slikarstvo i srpsku kulturu na jedan sasvim drugačiji nivo nego što se o tome razmišljalo ranije. O njegovim ekonomskim uspesima pisali su mnogi, a pre svega toga znalo se da je Vasa Čarapić svet proputovao autostopom. Kad sam ja bio mlad, sad pričam pre 45-50 godina, onda je u modi bilo biti hipik, putovati autostopom, voditi ljubav, nositi stvari od cveća, voleti ljude, slušati muziku, družiti se sa svima u svetu bez obzira na boju, religiju, rasu i tako dalje. Tako da sam ja obišao celu Evropu autostopom. Tako je stigao i do Indije, a onda je završio u budističkom manastiru. Kroz tu meditaciju on je mene učio da posmatramo sve delove svog tela. U bilo kakvu situaciju da ja uđem, kad bi trebao, recimo, da izvadim pušku, da ubijem nekoga, to je van pameti, ali primjera radi, ja samo stanem, i samo udahnem i vratim se u meditaciju i nema ljutnje i sve se završava. I to je ono što sam najviše naučio. Oružje je njegov legendarni predak i te kako znao da potegne. Ja mislim da sam najponosniji na njega zato što je on ubedio Karađorđa da napadne u Beograd. Jer Karađorđe je bio veliki protivnik napada. Jednostavno je baš i istorijska činjenica da je Karađorđe apsolutno, oni su sve osvajali po Srbiji, ali Karađorđe je mislio da je Beograd ne osvoji. A Vasa je mislio da je osvoji. I onda ga je ubedio. Narod pamti takozvanog Zmaja Odavale, jednog od najistaknutijih boraca srpske istorije. Ovo mesto je jako interesantno gde je podignut spomenik Vase Čarapića, zato što je nekoliko stotina metara, možda 200-300 metara odavde, bio brest koji je bio prilično mali.
kad je krenuo prvi srpski ustanak i dogovor od 15. februara i kad je krenulo da od lista i proleće, onda je to bio takav jedan običaj da je Vasa Čarapić stavio dva cvancika, darivao drvo i opalio kuburu i rekao lista gora steče Vasa krila. I interesantno je da sam ja, taj sad Brest uništen, mislim mu nestao je, ali da sam ja kao mali dolazio i video taj Brest koji je rastao, koji je bio ogroman. Naravno, odedi, sve ispričam, dobijem peticu i onda mi uvek zaključe peticu. Vasa Čarapić danas živi na imanju na kom je pre više od 200 godina boravio srpski junak, ali je pitanje do kada će tu i ostati. Vasa Čarapić je ovde imao vinograd i ovde je imao kolibu. On je živeo u centru Belog Potoka, ali nije hteo da bude stalno tamo jer se bojao da Turci ne dođu po njega i da mu strada familija. Tako je ovde imao jednu kolibu na samom dnu ovog dvorišta gde je sa svojim jatacima pravio planove za prvi srpski ustanak, za osvajanje Beograda, za napad na Turke. Tako da je on u suštini više vremena provodio ovde, u vinogradu i okolibi, nego što je bio kući.